Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip ljudi. Danas snimamo vlog. Znači, oprostite što počinjemo ovaj vlog kasno. Sad je negdje oko 5 minuta do 2. Znači, danas sam odlučio da snimam vlog zato što danas imamo školski bazar. Znači, danas se ne ide u školu, nego samo, mislim, ne ide se na nastavu, ide se u školu, da se prodaju stvari i taj novac koji zaradimo, to je za učenike naše škole, za pomoć učenika naše škole. Znači, veoma dobra ta kao, humanitarna organizacija, veoma je zanimljivo. Znači, učenici prave nešto svoje i to prodaju. Tako da, ja sam odabirao se grupe, ja sam u prvoj grupi. Znači, po 4 učenika su, ja sam u prvoj grupi, tako da moram imati ovu majicu, kao što vidite na meni je. 8.2 Alija, tako moramo imati, znači ja sam 8. razred i odjeljenje 2. I ja sam bio zadužen u mojoj grupi za crteže. I tako neke ukrase, korpa za kolače i tako. I da, ja mislim da će se mojim drugarima i drugaricama svidjeti to što sam napravio. Pa nešto, eto, za nekih pola sata, od 3 to počinje, za 5 minuta do 2, dok ja ovo ispričam, bit će i 2. Pa za nekih pola sata ja trebam već krenuti na stanicu, pošto sam malo dalje od škole, tako da tamo ću stići dole. I eto, znači idem se još spremiti, ovo ću farmerke i javim vam se kasnije. I eto, kasnije ćemo malo pričati o videima i tako, dok odim na stanicu. Ćao. Ok, znači ovo sam ja napravio. Znači samo sad trebam izaći na stanicu i da vam pokažem ovo. Tu je obični karton od bloka, na kojem su zalijepljeni makaronsi i tu je mačka, ima mašnicu. Samo fokus. Eto ga, ima mašnicu od ovoga. I znači kocka stilog oblika. Onda, tu je patkica. Malo je drugačiji okvir, isto od kartona. I ovdje su sjemenke su sama, kao etko full patka da ih jedem, a gore nema. I ovdje od nekih ukrasa napravio sam ovaj kocvjetić. Onda tu su sjenca, tako ih ja zovem. Znači, to se sastoji od kako mljevenog keksa, crne i bijele čokolade, suhog voća, to je brusnice, grožđica, smokve i tako. Onda, šta još ima? Med i mlijeko i ova čokolada dozgo. I ovu foliju sam ih stavio. Onda, ima ih, ne znam, 7, ja mislim. Tu je korpa, znači korpu sam samo trebao ja donijeti, pošto nisu imali, pošto ja imam korpu, a treba nam korpa. Sada su unutra papir crni, konaku maštu od ovoga. Onda, okvir za sliku. Tu su ovi cirkuloni. Ovo sam sve sam napravio. I polijepio ovdje olovke, kao eto baš to je školsko. I ovo je od zašiljene olovke. Onda gore. Gore isto od kartona. Ovaj cuko. I ovo baš izgleda kao onaj znak na putevima. I zadnji ovdje je Minions. Znači ovo je samo karton i zalijepljeni su ovako ti crkončići i tu je on. Znači sve sam sam napravio, jel ga Chamingo se ubacuje. Chamingo može nešto reći.
Hello. Chami, chami. Nego, si je fuks. Eto. Pozdrav, bravo, chami. Eto, vidimo se kas. Još dvije! Ne, Martin, kako se jele. Evo nas, ovdje, to je Raja. Znači, moja ekipa završila i ja sam slobodan, moram ostati do kraja, još dvije ekipe. I dobro je prošlo sve, tu smo malo i eto. Znači, nisam uspio da snimam bazar, pošto možda ću malo ubaciti, ne znam, ali ipak možda neću, pošto napašće me razrednica i samo. Eto, znači vidimo se možda kasnije ili poslije bazara. Ljudi, evo me na stanici, znači čekam autobus, tu je moja Raja, tamo su. I eto, kad dođem kući, javit ću vam se. Bazar je prošao ekstra, skupili smo 113 maraka, a neki manji razred su skupili 400 maraka. Ne znam tačno koji, ali eto, svaka im čast. Tako da kad dođem kući, javit ću vam se. Frizura mi je house, znači bilo je vruće, plus 40 unutra. Eto, vidimo se. Ok, ljudi, znači evo došao sam u kući, samo da vam se javim i da odjavim ovaj vlog. Chamingo se ponovo ubacuje i eto, znači ljudi, to je bilo to od ovog vloga, ako vam se svidio, kupio sam njega. Ostavite like, share i subscribe. Poz. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip, ljudi. Danas snimamo vlog. Znači, oprostite što počinjemo ovaj vlog kasno, sad je negdje oko 5 minuta do 2. Znači, danas sam odlučio da snimam vlog zato što danas imamo školski bazar. Znači, danas se ne ide u školu, nego samo, mislim, ne ide se na nastavu, ide se u školu, da se prodaju stvari i taj novac koji zaradimo, to je za učenike naše škole, za pomoć učenika naše škole. Znači, vama dobra ta, kao, eto, humanitarna organizacija, veoma je zanimljivo. Znači, učenici prave nešto svoje i to prodaju. Tako da, ja sam, odabiru se grupe, ja sam u prvoj grupi, znači po 4 učenika su, ja sam u prvoj grupi, tako da moram imati ovu majicu, kao što vidite na meni je. 8.2 Alija, tako moramo imati, znači ja sam 8. razred i odjeljenje 2. I ja sam bio zadužen u mojoj grupi za crteže i tako neke ukrase, korpa za kolače i tako. I da, ja mislim da će se mojim drugarima i drugaricama svidjeti to što sam napravio. Pa nešto, eto, za nekih pola sata, od 3 to počinje, sada je 5 minuta do 2, dok ja ovo ispričam, bit će i 2. Pa za nekih pola sata ja trebam već krenuti na stanicu, pošto sam malo dalje od škole. Tako da tamo ću stići dole. I eto, znači idem se još spremiti, ovuć farmerke i javim vam se kasnije. I eto, kasnije ćemo malo pričati o videima i tako, dok odim na stanicu. Ćao!